Miljana ne preza ni od čega. Nakon partije žmurke koje Miljana Kulić imala sa Lazarom Čolićem Zolom, ona je došla u krevet i razgovarala sa Nenadom Macanovićem Bebicom koji je bio besan zbog Miljanine igre i nagrade koje je dobila za pobedu u žmurkama. Miljana je zbog ovih igrarija sa Zolom žestoko osuđena od strane publike jer je u blagoslovenom stanju sa Nenadom. Otkad je saznala da je trudna, negativni komentari se samo nižu. Kroz ovo što radi sa ovom dvojicom, trudna žena traži drugi k, dok je otac bebe tu, pa povratit ću. Ipak izgleda da Kuličku baš i ne dotiču negativni komentari, pa je krenula da odobrovoljava bebicu. Nemoj da se stresiraš, ja te volim, bebice moja, rekla je Miljana. Pusti me, dodao je. Što tebe zovu bebica, zbog tvojih okica vidi kako si bebač moj, govorila je Miljana.